Hvala Tanja. Dobroveče moji Dranjčani, dobroveče dragi gosti, dragi prijatelji iz Rumunije, Crne Gore, iz cele Srbije. Ovde je danas Drajinac centar sveta, da li je tako? Ja mislim da jeste. Ja bih sada pozvao našu predsednicu opštine Jelenu Trifunović da dođe tu pored mene i Marković Miroslava, njenog pomoćnika, i pozvao bih i predsednika sela Drajinac da dođe zajedno sa nama, da ovako svi zajedno vas pozdravimo, da zahvalimo na organizaciji, jer mislim da organizacija Klub Beloinje, Kulturni centar i opština i Mesna zajednica Drajinac pokazala su u pravom svetlu.